Ovo iskustvo ostaje kao večna opomena i putokaz da uvek treba tako da se sabiramo kao što smo se i ovde sabrali oko istog cilja. Cilj uvek trebamo imati, oko kog ćemo se okupiti i kada se razlikujemo i tada možemo naći isti cilj, a to je ljubav, sloga, mir, zajedništvo i učenje da prihvatimo i međusobne razlike, da istinski gledamo i vidimo jedni druge, da ne prolazimo svesno pored tuđe muke, već da budemo podrška i vetar u leđa jedni drugima, barem onoliko koliko je u našoj moći u svakom datom trenutku, baš onako kako je naša nebeska majka tog dana i svakog drugog dana bila vetar u leđa svima nama. I to sa najvećim i najlepšim ciljem da nas sve okupi i veže svojim nitima uz sebe svojim časnim pojasom, da kao oko sebe napravi u krug oko hrama pojas od svih nas, da bismo je vezali za sebe i da bi nas vezala za sebe. Neka je svima na zdravlje i spasenje, Presveta Bogorodice, pomiluj i spasi nas. Molitva Presvetoj Bogorodici u čast njene ikone, umekšanje zlih srca. Smiruje neprijatelje i one koji nam žele zlo. Tropar, umekšaj naša zla srca, Bogorodice, napade onih koji nas mrze, odagnaj i svaku teskobu duše naše razreši. Na tvoju svetu ikonu gledamo, stradanjima tvojim i milošću tvojom prema nama se ražalošćujemo i rane tvoje celivamo, a od strela naših koje te ranjavaju strahujemo. Ne dozvoli nam, Mati milosrdna, da od tvrdoće srca svog i tvrdoće srca bližnjih naših nastradamo, jer ti istinu jesi zlih srca umekšanje. Bogorodice Djevo, raduj se blagodetna Marijo, Gospod je s tobom. Blagoslovena si ti među ženama, blagosloven je plod utrobe tvoje, jer si rodila spasitelja duša naših. Amin.